Jebi ga, znaš kako je meni čudno vidjeti. Ne, ide tamo spustiti. I šta da radim? Interesantno mi je. Znaš... Ono, zapališ bolata kurac. Jedan na videki. Vidi, spiči me u čelenku ako možeš tim krakcima od nogu. O, brate, bakanđo. Brate, jednu sad, jednu posle jela i to je to. Bro, što da mi uradi? Ma jebete, tu plačite, smejete se, vrištite, druže, razvališem mozak. Ja ne prebacim. Onda idete u kontejner. Sve me nervira što baš brzo gori. A ja baš to volim. Šta moram pušiti cigaru, pa dok mi se sviđa pušim. A dobro, brate, dobro dok ti traje. Ne pušim dok se njoj sviđa, nego dok se meni sviđa. Samo ga tresni dole da ti tresne mozak. Pa tresem dole, šta me brinje, brate. Ovdje je moja drugarica izribala sve danas. Kad je mogo poni danas. Ona, moši. I šta sam Stefanu, prošla sezona radio tako, preko stola dok nije pobegao. O, već se Kružić i radi na široko. Doli ću ja, gdje ti stoji? Čekaj, moram da zovem. Ante! Sad ću ga najem. Ante! Ante! Ja ne znam po čemu ti zaključio sam ja ugrasio. Gasio. Nož! Ko ti je rekao? Uđi s tom cigarom. Car kaže, ja sam ga ugasila. Što sam ga ugasila? Ma te vale se. Ko ti kaže car? Ja ga ugasila, kao šta ja komentarišem, pošto ne bi komentarisao. Nisam kupitavno sve odakle, da stvarno koji god priče, budu uvijek Marko nešto. Što ne priznate, lepo i kažete što, pa nije on ružan dečkom, pa sad kao niko nije ljubovan na njega. To je normalno. Ali kog si gotov? Ja ga ugasila, što sam ga ugasila? Što se nisam zaljubila u cara, pa da tu pravim u Dorije. Da sedne jedni deki tu malo. Ajde, pušavim se jebaču. Tu mi je terapijska stolica. Pušat, jebač presetat. Baš me zanima kako ćem biti jutro. Večeras mi je mnogo lakše. Baš mnogo. Kad te opravim, pa te našdelujem, pa ti nisi svesna. Sandra će da te dotuče na kraju, da opet malo plačeš. Šta je Miljana pokazati? Miki će ti sa učeće da neće gleda. Ja se zovem Miljana, imam 2 godine. Tata mi se zove Sinica, a drugi Zoa. Mama mi se zove Marija. Drugi Zola, ti se tata zove. Imam bebu Zeljka. Da Marija bude čula glavu će ti. Imam bebu Zeljka. Ja sam kao odija. Sad si tek popila terapiju, 15-20 minuta počne da djeluješ. Bićeš bolje. Bićeš bolje, 15-20 minuta ti treba. Daj upajac. Baš bruk piš. Ovo ne lepi za grlo. Mama me ne voli. Klik, brate, zalepi. I ja volim mamu i tako. I levo i desno plućno grlo. Vučeš slavno ili fučkaš? Uvučem. Pred kraj ga malo vuče. A kaže, Viki kaže tu mu stane. Tu ti stane. To je to. Znači i ti si počeo da ga dučkaš. E, sad ćemo svi da ga dučkamo kompletno. Ja kažem osnovu samo da mu nešto da buče. I to mu je sve. Prođara malo i da se... Ide. Kad zapne moraš prođaraš malo i čuči sve. Ideja, volim me. Odžačar bombunom, znaš ono, on je negro. Ono je odžačar na slici. Može negro. Pitaj Denise, ona ima kontakt. Djedović ima najepca odzir. I najbolji kuhat. Jocaka. Ali tu bebe tako pričaju mi. Ja mislim da... Aj, mante se. Mante se mene kao pole. Mante se mene. Sam ja ovdje da se jebem, ja sam ovdje da vas pljujem. Da. Ja sam ovdje da se jebem i da vas pljujem. Znači, kafa. Da se jebem i da... Ja sam ovdje da sjebem, da vas pljujem, da vas komentarišem. Užač. Pijem tursku kafu, ubeš večera, ona mi je ručak i večera. Za doručak ljubav, a to nema više da. Nema veze. Cigar. Dodata, gorka mi je kafa, ali mi živo sladak. Jaj, paprika. Kiplice mogu da spremim. Palačinke. Sa kemom. Sa džemom. I spremit ću sataraš nama, ti se ne ugledaš u tu grupu. Molim? Pa ja ne jedem to. Znači, ja se ne ubrijam u tu grupu. Kiplice bi napravila. Ali ne znam sve što bi napravila. Mogu da napravim slane kiplice i da napravim slatke poročinke. Ili slatke kiplice. Zašto pušiš cigare od svoje žene? Ne mene, nadalivo. Znam. To mu je mani to stalo. To pola pola delite. A deli smo sve na pola. Koru leba sobranje celi. Tako je to u ljubavi. Sve se
U ljubavi svi smo grešni. Sve se osim cara dela. Al kad puste pesmu, okuj me care, znaj da je volim, za nju bi dao sve. Šta? Ja mislim da će to Dejanova da bude omiljena u kafanu. Okuj me care, ilo mi čaše. Šta je već? Već ti je lakše. Do. Dejan, donja crta sobranje. Sljedeću žurku ću ti ja kupim te piva. Neću još piti. Neću ni piti uopšte. Kažem ono kome. Znaj ti ja da se napijem, da nije bavim svima, ovaj, da ih tučam. I ja ću s vama. Pa to, ti si beba, ti ne možeš. Da završimo reality. Neću da nas diskvalifikuju. Pa neće, pa šta će da gleda narod posle ove budale? Što ćute za stolom? Pa nisu ludi. A će nam uzmu pare, neka. Neka. Bolje me diskvalifikuju. Neka, neka, tu ga nek čeka. Idem na štajgu za 50.000 euro. Da. I tu da se zatvorimo u dušanu i da pijemo. Idem, krenuo ja dole u WC, kuca kupa se Mihić. I ja kucam nikako, i rađe, oj brate, reko, požuri, reko, 5 minuta, prošlo 10. Otvara vrata, u farmericama, znači mokar im uluči u farmerici. Ne, ejdi, oj, oj, mar, kurac. Mokar, znaš, ovako, bez majice, nosi patike i čarpe. I bos stoji u donjem WC-u, na svemu onom mokar. Ja reko, brate, moguće si bilo šta da radi? Slušaj ovo, kao ne mogu da se obavim, kao požuraju te me. I seda iz onog svega kod WC-a što stoji, znaš ono, jao, slušaj ovo, bos seda na onu stolicu i uzima čarape da obuva. Jao. Ja, ko ne znam ko je stavno, Demiro, reko, jao. Ide operi, reko noge, gde ćeš, navučeš infekcije. Jer ko Sanja u dvorištu kad bi to vidio. Bos, sve ti Demira pite. Pito da sam kubao. Ja bi strao ko Sanja po dvorištu. Ja kad bi zgazio sve moguće bolesti infekcije bi stale. Sepsa, odmah. Kao nisam ja kriv što vi pišate po WC-u, brat. Pa ja nije on kriv što pišao, a on kriv nije. Sede dole u kadu i brijeju se. Ko bre? Evo je, mogu da se sedim koja. Ulazim, kaže, možeš ti miks i ona sela dole i... Ne znam kako imaju želudac za te stvari. Ti normalan, ja ne mogu u sobi da stanem ni sekund, ne mogu da se... Sedmu nupišan u WC šolju, bre, jebote. Ja prvo poliježem pa sedmem. Fuj. Kažu da je urin najčistiji kod čoveka. Moje ćeo, ti pišam usta, pa daj, molim. Nemoj. Ma daj. A nije mi jasno kako žene PK i GS P... gutaju, a ne piju pješaću. Pa ne ide to na istu cev, ide. Ne ide. A pri vrhu izađe na isto, ali nije. Ovo ti dolazi iz bešike. A kad bi progutala pješaću daleko bila, ja bi umrla. Ne. A? Ne znam. A ste? Šta misli šta nosi? Kakve paraze ti prenosi? Zamislila me koji gutaju sve, ali u fuzi. A si čito ono da kao... Da mokraća ima najviše tih nekih kao... Najčistije. Ne. Ima najviše tih nekih kao... Ne, stanica nekih kao ćelija. I da Kinezi pokušavaju da ograde te ćelije da od toga mogu napraviti zube. Da ponovo kao izrastu. Da, baš iz urina izbacivanje tog nekih ćelija, nema pojma. Ali ne mogu da urade jer ima previše bakterije. Ajde si ispišamo jedno drugo. Mislim da ne znamo za tehniku da nikad ne bismo umreli kad bismo svaki dan popili... pola čaša mokrića. Nemoj Miljana ti pada to da... Da hoćeš budiš besmrtna. Možda ja izvučim nešto kao Nikola Tesla. Nemoj to izvučavati. Možeš se otruješ. A možda mogu i govno da si jedu. Koja je lečila lice svojim urinom. Znači ujutru kad ide, prvi onaj mlaz pusti, majke mi srednji uzmi i ono kao na tri podele. Ja sam čula sperma da i mazale na bubuljice i prašili su od svoje mokreće. Imaš one knjige narodne medicine kako se sam lečiti svoje? Nemam bubuljice. E, Marko! Znači, si se lečio? Marko, ja sam čula da se spermom čisti lice. Da je najkvalitetnije. Ne znam niko da... Namazat ću Zorinu i svačiju kada vam poljubiš. Hoću sigurno. Da kaže Martić, poljubiš cigaru. Ajde, ne mogu ispušta sam danas, znate, vrti mi se u glavi kao da sam na roller coasteru. Strašno. Kako su svi dobri pre meni, uzeti u prazne kutije, ići ću kao svakog dana. Broj! Sekund jedan, kurim ti se žon. Sad ću jednim koji jede problem. Da mi ideš u sobu! Nemam ja to... Tako nisam... Nemam, ne jasni, ali...